Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo praviti najsočniji biskvit. U pitanju je dobro poznati mramorni kolač, ali ovo je po meni najbolji recept, odnosno najbolji odnos sastojaka kada dobijete najsočniji biskvit kao one kupovne rolate kada kupujete. Od sastojaka potrebno je 200 g otopljenog margarina ili putera u koji ćete dodati 30 ml ulja pa to mešati sa mikserom. Kada se umuti, dodajte unutra 200 g kristal šećera kao i vanilin šećer. Ja ću po svom ukusu dodati malo arome čokolade i malo arome vanile, ovo možete i da izostavite. Sada u tu smesu postepeno dodajemo jedno po jedno jaje. Ukupno je potrebno da unutra dodate 4 cijela jaja. Nakon jaja dodajemo mlijeko, potrebno je 100 ml mlijeka. I sada to sve mutimo, a zatim dodajemo i otprilike oko 280 g brašna, između 280 i 300 g brašna. Potom dodajemo i prašak za pecivo i sve miješamo sa mikserom. Smesa treba da bude onako dosta gusta, vidjet ćete sada u ostatku videa. I da, zaboravila sam da kažem da ja obavezno koristim brašno tip 500. Sljedeći korak jeste da sada ovu žutu smesu podelimo na 2 jednaka dela i u jednu posudu dodamo 25 g kakao praha, odnosno to je 2,5 supene kašike. Unutra dodajemo i 3 pune supene kašike mlijeka. Ovaj drugi čokoladni brown deo možete sada da umešate ovako i ručno sa mutilicom, ne morate koristiti mikser ili već po vašoj želji. Kada sve ovako dobro penasto umutite i dobijete smesu koja je jednake gustine kao i žuta, onda je već pri kraju i priprema ovog kolača koji je zaista jednostavan i predlažem da ga isprobate kada želite da napravite nešto, da se osladite, a ne želite da potrošite mnogo vremena ili ga nemate. Sada sam vam pokazala i otprilike da vidite gustinu. Ja ću vam svakako u opisu videa ostaviti tačne mere. Uzimam pleh za rolat, možete koristiti i neki drugi. Obložite ga sa papirom za pečenje ili ga podmažite sa margarinom i brašnom kako više volite. I sad postupak je sljedeći, a to je da vam treba 2 kašike i da odvojeno dodajete deo po deo od svake smese dok ne potrošite čitav materijal. I ovo je zaista jednostavno i ne znam da li ste baš spremali na ovaj način, ali ako niste, obavezno isprobajte zato što mislim da je ovo ubedljivo najbolji recept jer ispadne najsočniji ovaj biskvit. Ja sam pre davno nekada pravila nešto slično i nije bilo ovako sočno. Tako da ovo je baš što se tiče mene i mog ukusa najbolji recept jer kažem jako je sočno. Kada potrošite sav materijal onda samo ovako dobro rastresite da sad svuda bude jednako. Za sam kraj ja sam uzela čačkalicu malo da od gore napravim da bude interesantnijih šara ovaj kolač. Ovo možete i ne morate, svakako će on biti prošaran. Ja sam uključila rernu da se jako dobro zagreje na 170 stepeni i sada ćemo odneti ovaj kolač na pečenje. Vreme pečenja kod mene u mojoj rerni bilo je tačno 45 minuta. Nakon toga sam rernu isključila i ostavila tako još nekakvih 5 minuta da se kolač prohladi. Sada sam ga izvadila iz kalupa i kao što vidite dobili smo tako jedan mekan i sočni biskvit da vam ja svakako od srca preporučujem da isprobate i tako se radujem da delim sa vama jedan ovako jednostavan recept, a toliko ukusan. Podsjeća zaista na one biskvite koje možete da kupite gotove, samo što vrlo jeftino i brzo možete spremiti kod kuće nešto ovako fino i odličan je predlog ovako da
jedete uz kaficu, recimo za doručak, večeru, neki obrok, ispadne stvarno i puno, a toliko je mekan i sočan da, eto, ja sam morala par puta da presečem par parčeta da vidite i sada ćemo zajedno da isprobamo. Stvarno, onako sva očekivanja koja imate od ovakve vrste kolača, ovaj recept mislim da će vam u potpunosti ispuniti, tako da imate moju toplu preporuku da isprobate. Ukoliko isprobate i javite mi utiske, ja se uvek tako radujem kada pročitam vaše komentare i zaista puno mi znače. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video i ljubim vas sve puno.